Preko puta železničke stanice ovde u Inđiji, taman kada se sredila ova železnička ulica, napravili predivni trotoari, zelene površine, odjednom se ogradila ova zgrada ovde, odavde od početka ovog dela preko puta železničke stanice ide prvo, nekada je to bila fabrika padobrana pre Drugog svjetskog rata i posle Drugog svjetskog rata je bila fabrika padobrana, zvala se Klus, pa je prešla za Beograd, pa onda bio Trikopred i tako dalje. Onda je bio hotel Putnik, do nje, sećam se, tu sam dolazio kod tate da mi da neki dinar kad sam išao na utakmicu. Pa ovi stanovi ovde koji jesu, pa Deda Veljina posle Stičarnica gde smo kupovali lule i alve i sladoled za vreme tih fudbalskih utakmica. Adem Babić je moj sagovornik, on živi ovde. Ademe, koliko dugo? Pa ja sam ovde od 84. godine. Tu živim i bio sam sa djecom i tako, svi smo živjeli i ovi svi stanari, ovi moje komšije tu žive. Ovde živiš u prizemlju? U prizemlju sam, da, odmah iz prizemlja se ulazi u moj stan i tako. Nekad ti bilo lako tu, tvoj stan, tu Savina, mesara, da, tamo prodavnica? Pa sve je bilo ono što nigdje nije bilo, da, sve sam imao kako jaz. Sve vozovi nisu smetali? Ma kakvi vozovi, bre, kom je smetao, to se čovjek brzo navikne, stav. I sad i ne čujem kad najde, zato što sam navikao na njih. U ovoj zgradi, ovaka kakva jeste, oronula, sve potpadalo ovde, verovatno niko od kad su Nemci otišli Drugog svjetskog rata nikad nije bacio šaku maltera, vidi se to i po ome. Piše tamo da pada s krova, a uveče kad se ide sve svetlo. Svi stanovi puni? Jesu, svi su stanovi puni. Nažalost, zaista nije niko ništa ulago, zato što smo mi svi tu socijalni slučajevi, razumijete? Primamo socijalnu pomoć, to je nama opština dodijela te stanove, da stanujemo. I stanovi su jako dobri. Izgleda je dobra, samo taj Sims je malo propao, pa su ovi ljudi morali staviti tu ogradu. Samo radi ovoga Simsa, evo vidite i sami. To kad bi se malo pokrpilo, ljepše ne bi moglo biti. A koliko ti imaš, koliko kvadrature je tvoje? Imam 42 kvadrata. A ovi gore stanuje, onaj sa terasom tamo? Pa isto su oni, otprilike tako stanovi. Otprilike su svi isti, znate. Da. I onda je tu po dvorištu neko dograđivo, još šta je mogo, šta je odgovarao? Pa nije niko ništa dograđivo, sam jedan komšija napravio sebi šupicu onda. Evo, ovdje smo videli u ovom ulazu, sad ćemo ući pa u njega. Da, malo se dograđivalo da imaju gdje drva staviti, znači nije niko ništa ono dograđivo da bi stanovo neko ili ovo i ono. Jel prokišnjava, dobro tebi ne, a ovima gore? Ne. I ono, mi smo pokripili to kad je bilo na led, ako se sjećate. Uzeli smo crepu. I kako živite se, družite, slažete? Svi se lijepo slažemo, znači niko ni s kim se nije posvađao. Ako neko nešto slavi, jel se... Isto, niko me ne smijeta, znači ni muzika, ni ovo, ni ono. Tu smo kolegijalni svi, kao da smo jedna porodica. I tamo kad su vam sredili ovu ulicu, kad sve to trebalo da izgleda lepo, vi ne zatvorili ovu ulicu? Morali su ljudi to zatvoriti radi toga što, eto, kažem vam, opet, treba da se renovira to, malo da se... ove cigle gore poslali, da ne bi, ne daj Bože, nekoga povredilo ili ubilo. Cigla je opasna, ako udari ili u leđe ili u glavu, nije to bitno. Znači, moglo bi biti mrtav slučaj. Na. Znači, 16 stanara tu ulazi gore kad se penju. Kakvi su hodnici? Kako je? Pa dobro, trebalo bi malo ono, ali mi smo to navikli, bre, nije to... Za vas je to normalno? Ma super, da, šta ima veze. Navikli se to na sve. Kako je sad živeti pored železničke stanice? Nekada je tu bilo, evo ovde preko puta nas kupatilo, sad ima samo drvo, vozova bilo puno, bilo stanične restauracije. Ma, super tu, zato što nam je sve blizme, imamo i tu prodavnicu momentalno, tako nije ima to. Ima voza ko se tu... Imamo i voza ko ćemo za Beograd, za Novi Sad, bilo gde, znači tu nam je sve ispod noge, što bi se rekao. Ajde opo lako da imamo kakva su dvorišta, šta se tamo dešava.
Ademe, evo nas u ovom jednom, ima dva dvorišta, da poslijem u drugom. Šta je ovo na ovim krovima? To je zvano čuvar kuće. To je jako ljekovito, na primjer, ne daj Bože, kad nekoga bole uši ili ako ima sinus, znači isjedi, obere se ove liske i isjedi se taj sok i namaže se, recimo, stavi se jedno dve kapi uvo ili u nos, na primjer, ako ima sinus, znači to je kod majke rođe. Toliko je ljekovito to. A samo po krovu može da raste. Samo po krovu i tu je... Da, po krovu, to najviše voli krov i tako, zato se zove čuvar kuće. Neko, ovo su šupe, tako, neko ovdje popravlja bicikle. Ko je ovo lio, šta se? To moje komšija radi. On to radi, znači ko će klupu možda kupiti? Možda, komotno, da, nije. U besplatu reklamu. Jeste, jako veliki majstor. I rezbar, i drvo, i ono, sve što treba. Ima i labu. Da se skupljate tu kad je vrućina da sedite? Kako da ne, pa kako da ne. Sve on to čovjek radi i tako, i radi od drveta, na primjer, rezbare i tako. Ili imate posjedu da vam dođe nekad opštinari ili neko dođe da pita, ej ljudi, kako je? Dođe, pa nekad dođe, najđe ljudi. Dođe na rakiju ili da pitaju? Ma ne, da pitamo, kakav rakiju, neće oni to. Ne smiju. Pa zato nije, vidim tamo, smijem. Kaže, kloni se alkohola. Ma to je, kom se našlo neku reklamu. Ja rekao da to važi. Ma da, to je reklama, bez veze, našao on to. Znači, odmah kažemo, ovaj izlaz ovamo je na Tiršovo, tako, da, kako se zove? To je ta... Slepo. Slep ulica ova tamo, a ovo je vamo Ženička i tako. Evo nas ovdje u jednom od stanova u Železničkoj broj 6, ovdje domaćinstvo Ružice Erić. Ružice, koliko godina ovdje živite i koja je veličina ovog vašeg domaćinstva? Ja imam ugovor, 26 godina sam ja ovdje u stanu. Ste radili negdje? Pa radimo neprijavljeno, radili smo, sad ne radimo. Koliko vas ima? Imam slepu sestru, ja i čerka mi. Ovo vam je kuhinja, šta imate sve? Imamo dve prostorije. Pa valjda nešto oko 28 kvadrata do 30, tako nešto. Mislim tako da je u rešenju. Da vam kažem pravo, ne znam, u rešenju piše. Vidim tamo sa ulice da je zatvoreno, za, ne može da se ide ispod, jer se plašne da možda instalacije, ne stradaju vaše instalacije, idu po zidovima. Pa strah nam je zato što je to izlupao, taj gor što je izlupano, a niko neće da prekrije, mi nemamo mogućnosti, jedino da se prekrije. Iskoristili ste se? Mi da se visimo gore, da krpimo, nosimo nailone i kante, šta da radimo? Iskoristili ste svaki milimetar prostora, evo tu te terasica, mala. Pazi, moraš, ne vredi čekat, neće s neba ništa pasti, jedino kiša i led. I kako organizujete svoj život kad vidite zgrade, kakve se prave i stanovi? Pa šta sada, da otmem od nekoga, nisam jača. I ne bi to, ni da sam jača, ne bi to uradila. Kako se slažem? Snalazim, šta ću, idem da... Komšije, kako se družite, ne družite, svađate, ne svađate? E, pa to jest problem od ove zgrade. Što mi stanari ne možemo se dogovoriti kad smo kao rogov u džaku, pa tako nam i jeste. Ali kakvi smo mi, dobro imamo. Kad idu vozovi, se trese? Pa, navikli se. Trese se strašno. U novim zgradama se više osjeti nego ovdje. Da prav kažem. Zgrada dobra, kad bi se malo poprila, možda bi bilo još dobro. Još bolja. Od novi svaki. Ja, samo da se renovira. Da se prekrije. Ali imate uveče ovako, da vam, s obzirom da je tu stanica, ulaze nepozvani i da boravate u dvorištu? To ima. To ima, ali kad je otvoreno, otvoreno. Pa ulazi, naravno da će ući. Sa ulice će se skrenuti... Svašta da uradi. Ko vam je radio ovu vodovodnu instalaciju ovako? To mi je radio moj brat još pre 20 godina. 20 godina i funkcioniš? Nego. I čim curi voda, vi vidite gdje, ne, nema da je u zidu. Zatvorim tu i onda ja vam mogu da radim. Kupatila nemate? Ima. Imate. To ste. To je bio hodnik, kad sam ja se došla, onda sam ja više...
pa sam ja napravila van kupatila. Možete i tu da vidite. Znači, imate vodu, imate struju, imate i kanalizaciju. Pa... Imam gradsku kanalizaciju, sam im platila i plaćam i priključak platila sve. Sve imam, sve papire imam. Nekad neko pitao da vas preseli negde da... Dolaze su da pogledaju, trebalo bi ako budu imali mogućnost. E to je to. Je li lakše sad leti kad je sve otvoreno nego zimi? Pa, naravno da je. Kao se grejete preko zimi? Pa grejem se malo na ugalj, malo na drva, struje tu i tamo. A sve trošno, sako? Možda da zapali, da ovde popada, to sve vitlovke, to vitlovke su dole i sve. Ili toplo unutra? Gore su grejete i daske. Ja. Toplo? Toplo. A preko leta ladno, milina. Samo klima renovirati. Ne treba? Ne treba. Ne treba. Samo renovirati. Evo, kažem da se čovjek lepo očešlja, obuče. Odmah je lepši. Kako kažu, na panj lepo odelo obuci, pa će biti lepo. Hvala puno. Evo, bilo bi to ta priča o još jednom kolektivnom stanovanju. Imali smo školsku 24, pa evo sada ovde na Železničkoj stanici samo jedan segment. Ima tu još priča koje ćemo pričati u nekim narednim mesecima i s drugim danima i nekim drugim delovima ovog našeg programa, gde i kako žive naši sugrađani. Koliko puta ste prošli ovde pored Željezničke stanice, kada ste uopšte pomislili da uđete ili da li ste pomislili da smete da uđete, da vidite kako žive ovi ljudi koji kažu samo malo da se pokrije, malo da se izmateriše, ili kome mi da otmemo kad ovde moramo ostaviti. Tako se eto živi u ovoj kući koja je bila nekada nemačka, bogata kuća gde su kroz ovaj Einfurt ulazila kola. Danas će se to najverovatnije rušiti. Nekada. Bilo je planirano još pre 20 godina da se sve to sruši i da se pravi tu stambene zgrade.